Dobar dan, predraže. Novi dan od sreća, nekom manja, nekom veća. Gloder beli, sreću deli, nekom ovako, nekom onako. A šta je bilo ove nedelje najzanimljivije? A da izuzmemo ubistvo Prigožina, jer ja mislim da to svi obrađuju, ne znam koliko bi to bilo zanimljivo da je obradimo i mi. Jer je kontroverza sama po sebi, da li je ubijen, nije ubijen, koga je ubio, zašto ga je ubio. Pa meni je bilo zanimljivo da sam gledao neki program hrvatski o Rusiji i to povodom ovih događaja koji se dešavaju, jel tako, povodom intervencije. Onda je jedan istoričar vrlo lepo ovako za ljude koji mnogo ne znaju dao kratku što je mogao istoriju od Rusije, od stvaranja Rusije pa do otprilike današnjih vremena. I ja, ide da ne kažem da sam dobar broj stvari znao, ali neke nisam. A između ostalog je ta tradicija, kako bi rekao, kod Rusa i kako bi rekao, fizičkog likvidiranja neprijatelja, što reče, je li tako, Staljin, njet čovek, njet problem. I vrlo je zanimljivo da je rekao da je to još bilo negde u 16. veku u tadašnjem, kada je Moskva preuzimala primat u Rusiji, da su, na primjer, tadašnji ruski carevi, ne carevi, knezovi, šta su bili, između imali kod nas četnike crne trojke, vitezova, koji su bili u crno obučeni i koji su išli i likvidirali neprijatelje ovog kneza ili ne znam koga, znaš. Onda poznato je koliko je tih Rusa izginulo. Baš sam čuo i Velju Abramovića kada priča o tome da, na primjer, od ovih ruskih pesnika tamo, Jesenjin, Puškin, koji su sve bili, nijedan nije umro prirodnom smrću i vidiš i šta se dešava u zadnjih 10 godina, tako da i ova saobraćajna nesreća koju je doživao iz Wagnera, mislim, nikog nije to nešto iznenadilo. To je jedna tradicija kod ruskog naroda koja se nastavlja. Ko zna zašto je to tako dobro, ja nešto i ne mislim da je to, ne znam koliko, ni loše, da se, ne mislim ovaj primer, nego što bi se reklo opšte gledano, da ozbiljne države sve to rade, i Amerika to radi, i Rusija, i Kina, ili ne znam ko, samo što se negde to više primećuje, negde manje, znaš. Ali eto, imaš toliko tih saobraćajnih nesreća ili samoubistava navodno ili svega, tako da je to neko iznenađenje po meni veliko. Iako, znaš, ovde su sad zanimljive i ove druge teorije, znači ovo što bi se rekli kad idemo na klađenje, najveća šansa da je ipak Putin naredio da se iz Osvete, što je imao pobunu, ubije. Međutim, ima i dobri teorija da je to moglo svašta drugo i da bude, ko zna, i koje još neprijatelje imao i kome se još zamerio, tako da ne mora to ništa da znači, ali ne znam, mene to nije iznenadilo, valjda nije ni tebe. A opet, znaš, letnje je vreme, nema mnogo događanja, pa i taj događaj se lepo iskoristi eto, da se popune vesti. Evo ja od današnjih vesti opet gledam, mi volimo tako da pričamo, a i naš predsjednik, da imaš istorijski događaj, istorijsko, ali ipak u Americi je bio istorijski događaj da je praktično uhapšen bivši predsjednik Trump i samo što je on odmah platio kauciju pa je pušten, ali kad gledaš tehnički, znači u Americi se desilo prvi put u njihovoj, koliko im je duga istorija, da se bivši predsjednik uhapsi. Trump, i oni, vidim da je Trump tu pravi neku gužvu i on koristi priliku za neku propagandu, ali eto, i to sve meni pokazuje što smo mi pričali par puta, da mi imamo, ne samo kod nas čime se mi bavimo, nego u celom svetu to, kako bi rekao, srozavanje politike i kod Rusa i kod Amerikanaca i kod Francuza i ne znam gde. I dalje ja tvrdim da su to pre 30-40 godina bile mnogo, mnogo
smo imali oko nas ozbiljnijih političkih likova nego što je to danas i sve mislim da to ide i nagore. I opet, ajde sada, nismo mislili o tome da pričamo, ali zanimljivo je da sam ovdje čitao, slušao sam teoriju sada filozofa čak, koji govori o tome da je, da su, ajde, da nazvaš kako hoćeš njih, svjetski centri moći ili ljudi iz senke ili oni koji upravljaju svetom, da su odlučili između ostalog da i Ameriku promene, jer je Amerika po njima bila previše konzervativna zemlja i ipak je Amerika pre jedno 40-50 godina držala neke te norme konzervativne, naročito ove države Texas, Arizona, ove u sredini Amerike. I ja se dobro sjećam, pazi, zamisli, ali to priča nije nama Amerika bitna, nego je bitno da je to sad svjetski proces koji ide i na nas. Ja se dobro sjećam, pazi, kad sam ja mlad bio, bio je neki Gary Hart se zvao, koji je bio mladi, kako bi rekao, mladi, perspektivan političar, predsjednički kandidat i gotovo svi su ga vidjeli kao budućeg predsjednika. Onako izgledao je relativno simpatično, mlad bio, jako lepo pričao i onako u onim nominacijama išao sve više i više. Znači da si da je bilo neko hlađenje, vjerovatno bi stavio pare da će onda postane predsjednik za izvjesno vrijeme. I onda u tom njegovom usponu, onako meteorskom, odjednom se desi da ga provale, da se švaleriso. Znači švaleriso se, imao je ženu, međutim neka ova švalerka ga sada, da li mu je nameštano, da li nije, nije ni važno, uglavnom ga oni provale da se švaleriso. I posle toga, pazi, posle toga u sekundi njegova je karijera stopirana i sečena. On je nestao, nikad se više nije ni pojavio zato što je napravio to da je eto švalerisos. I sada posle 30-40 godina od tog događaja ti imaš sada da sadašnji američki predsjednik, razumeš, izlaze sada tekstovi o tome da se tuširao sa svojom ćerkom i terao je da se tušira. Pa imaš eto evo i Trumpa koji eto učestvuje tamo u reality programima, ima pet žena, švalerki i tako dalje. Znači, oni su napravili u svoje vreme, to Reagan kad je bio, ti znaš ono, u stare vremena američki predsjednik, dobro to, da li je bila nameštanjka, verovatno da i jeste, ali američki predsjednik obavezno ono, subotom ide u crkvu sa ženom i decom, oni se srede i ispeglaju, pa ovi to snimaju. Znači, ipak je bar s polja imao neke te moralne karakteristike koji su išli vjerovatno od Iraca, koji su ajde kao neki katolici držali nešto tako konzervativno. I to se sad srozalo. I to je uništeno, apsolutno. I opet si kod Francuza imao, ne znam, onog Pompidua, koga se ja sećam, ili Mitterana, koji su bili jako, jako ozbiljne pace, ozbiljni tipovi. Sad imaš ovog koji se zaljubio u učiteljicu Dileu, totalnog nepoznatog čoveka, koji je evidentno da je produkt nekih mutnih radnji. I eto, i opet kažem ti, vidi se da se svet menja. Kao što se tako promenila i Amerika, razumeš, da sada zamisli, pazi, šta sve možda pročitaš za ovog Bajdena, šta mu radi onaj sin i jedan mu je valjda je i umro, ne znam tačno, ovaj drugi kriminalac tamo po Ukrajini, šta je sve radio. Neke stvari koje su u nekim vremenima ne tako davne bile nemoguće, a sad postoju normalna stvar. I ovo mi liči, pravo da ti kažem, na ovom svetu, kad gledaš i ove reality programe, kad gledaš na primjer video spotove, nemam ništa protiv toga, ali ti imaš sada video spotove američke koje su apsolutno izuzetno blizu pornografije. Ne kažem erotike, ajde imaš razlike, erotika, čista pornografija. I to mi liči na one završne dane Rimske imperije kad su ovi od bogatstva pobesneli, pravili one orgije ili pravili one igre
čini mi se da se to na neki način i sad, kad vidimo šta se dešava oko nas, dešava i da i ovaj svet ide ka nekoj propasti. Ja ne znam, kažem ti, ako smo mi doživjeli takvu promjenu u zadnjih 10-15 godina, šta možemo da očekujemo, stvarno da zamislimo da će da se desi u sljedećih 20 godina. Evo sada, skoro je bila vest, pre 2-3 dana, da je povodom toga, čini mi se da je Senat usvojio neki zakon za ove, da ovi valjda homoseksualci mogu da se žene udaje ili ne znam šta, i onda povodom toga je Bela kuća bila osvetljena u bojama duginih boja, razumeš, za ove homoseksualce. Znači, eto, stvarno se srozavamo na svetskom nivou, tako meni to izgleda. Ne znam, je li ti to nešto primećuješ ili sam ja prolop? Primećujem, ali da ti kažem, ne znam šta bi dodao više, stvarno sve je ovde toliko, kako da kažem, ispod svakog kriterijuma. Znaš, nije, eto, što ti kažeš, da čak i ta neka ubistva i nesreće postaju normalna stvar, znaš, nekako više se niko oko toga ne uzbuđuje, odnosno jednostavno vidiš da ljudi nestaju na ovaj ili onaj način, znaš, i onda postaje deo, kako da kažem, mainstreama. Ono što je negde, ja moram da se vratim, to su sad leto, jel tako, ti sam si mi pričao da u prodavnici, u mesari koji su još osti se žalili da im ne stiže meso, jer da jednostavno mesa nema. Vidim i neki drugi ljudi mi se žale, tako da meni je to, moram da priznam, sada dolazimo do tih nekih egzistencijalnih problema, jer vidi se da definitivno mi ne možemo da utičemo, ili barem nikako ne možemo da utičemo na te neke, kako da kažemo, društvene probleme, jer ljudi su generalno prihvatili prosto to kao normalno, znaš. Mi smo se bunili, jako se bunili u nekim promjenama kad su deca bilo osnovno i po srednjoj školi, dakle, da se neke stvari ne dozvole, ali, znaš, moje neko iskustvo je ako se pobuni od nas 30, nas 5 roditelja, ostali kao ćute i to je ok. I to je nekako stanje koje ti vidiš i sad u društvu, znaš, i onda prosto mi je neverovatno da sad se čudimo šta nam se to dešava, znaš. To što ti kažeš, sad nam je, znaš, kad je to postalo prvo, bilo je simpatično u nekim filmovima, razumeš, neko je pederiška, pa on je dobar, pa on je ovo, ono, razumeš, sam taj naziv, gej ili vesel, ali tako, i onda malo, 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 pomalo, mic po mic, sad već jednostavno vidimo da, isto kao učlanjenje u neku stranku, da tako kažem, ako hoćeš negde neko bolje mesto, ti moraš da budeš član te bande, jer oni imaju svoje kvote, oni imaju svoje prednosti prilikom zapošljavanja, prednosti prilikom upisa na fakultete, na specijalizacije i sve ostalo. Znaš, mi smo sada doživjeli da u našoj zemlji Srbiji pripadnici nacionalnih manjina se upisuju na fakultete bez prijemnog ispita. I to ne elitne fakultete. Znači, ne kažem ja, nije to, mislim, nema ništa protiv, ali valjda treba da težimo u tome da nam sutra svršeni studenti bilo koje oblasti budu najbolji đaci, a ne samo zato što ima drugačiju boju ili ne znam, drugačije ime ili šta ja znam, to nije kriterijum. Ti vidiš da je Pan Amerika, ne znam da li si to pratio, pazi, Pan Amerika je velika jedna aviokompanija koja je izjavila da će u budućnosti pilote birati po diverzitetu, znaš. I sad, prosto sutra ćemo mi isto tako morati ovde da imamo određeni broj, ne znam, obojenih doktora ili ne znam, obojenih hirurga ili bilo čega, znaš, bez obzira o stepenu kvaliteta, ako si ti pilota, ne biraš pilota po tome da li je on dobar, da vozi ne znam 200, 300, koliko, 400 putnika, nego ga biraš samo zato što je crnac ili ne znam, hindu ili šta god, to onda znači nešto stvarno nije u redu. Pazi, mi prisustujemo filmove, ako gledaš sad, malo ne u srednjem veku, imaš srednjevekovne kraljeve po Evropi koji su bili crnci, mislim, to je, ljudi to gledaju, pazi, ja to ne mogu da gledam. Ja iskreno zaista nisam rasista, nemam ništa ni protiv koga, ali prosto mi već dosadilo da svaki novi film ti tačno vidiš da, ne znam, imaš određeni procenat
belih, određeni procenat crnih, određeni procenat žutih, određeni procenat crvenih i jednostavno opet na nekim nenormalnim, pa sad ti mala sirena, crnkinja, mislim, pazi, da li si nekad na nekoj olimpijadi ili svjetskom prvenstvu video nekog crnog plivača? Pazi, da to je, ajde, Kineza još ima, znaš, ono, i ne znam, čini mi se te Lanđene, ali nikad crnca nisam na plivačkom takmičenju video. Da li si video crnca da nastupa za neku vaterpolo reprezentaciju? I ti znači neko koga, ko prosto, narod koji se prosto ne bavi time, koji nema kulturu plivanja, sporta i svega toga, ti si stavio da ti mala sirena bude, kako se zove, crnkinja. Mislim, potpuno ludilo. Znaš, ono, sad više nikakvog smisla nema. Kažem, gledao sam film u kome je kralj, francuski kralj, bio Melez. Koji je luj u istoriji bio Melez? A, imamo onu čuvenu priču kad, ne znam, ona Meghan Markle je kao bunice što su joj pitali tamo da li će dete biti, da li će njihovo dete biti Melez. I sad kao, eto, oni su rasisti. Pa ne, oni su 1000 godina, ono, beli, logično je pitanje da li će im unuče biti u istoj rasi ili neće. Prosto nije pitanje iz neke znatiželje. Zašto je, prosto ne razume, znaš, sve kriterijume, eto, to su neki primjeri sveta. Ti imaš sad primjere kod nas gde, evo sad, ono što je aktualno, da nam se predsjednik izvinjavao Nemcima zbog one izjave. Znaš, imamo potpuno ludilo da se mi sad u ovom trenutku branimo, nevezano za tu izjavu, znači mi se sada branimo da nama neko priča da su mi ubice, genocida, nacije, ovo ono, a mi najviše stradali u prošlom veku. Znači po, ne znam, broju stanovnika generalno smo, da ovaj, procentualno smo najviše ubijeno Srba. Više i od Poljaka i od Jevreja i od Rusa. Znači govorim procentualno prema broju ljudi koliko je ubijeno drugog svjetskog rata i koliko je ubijeno drugom ratu. Nenade, da li si ti primetio jedan meni opet, ajde sad, vrlo zanimljiv događaj, to je da je, ja sam tebi poslao isto tu karikaturu, da je jedan sad karikaturista, ajde sad ja mu zaboravi ime, je poslao karikaturu da se objavi i ovih namera je bila da bude na naslovnoj strani Nove S, koju, ovaj, je tako, koja se računa za ovu, kako bi rekao, opozicionu novinu. I Nova S je odbila da tu karikaturu objavi. Pa ja sam ti poslao na tu karikaturu da je tu nacrtana, po meni jako simpatično, ova Jeremić, kako se zove, izvini, molim te, ova voditeljka iz Pinka. Ona je bila prikazana i ona je prikazana bila tako što u bikiniju igra onako pleše sa nekim kao lancem oko struka i igra onako u bikiniju kao pevaljka, znaš, ono, a dole kleči Vučić i ona igra, znaš, kao ono narodno ples, on dole kleči igra, a ova mu igra. I sada oni nisu hteli da to objave zato što je to kao čak ne zbog Vučića nego zbog ove Jeremić, jer je ona kao tu loše prikaza. I onda, pazi, posle toga ja pogledam, ne znam da li si ti video zapis gde je gospođica Jeremić pevala na nekom vašaru sad skoro i ona, znači, da ne znam ko, da li ko to primetio, znači ona je bila i onako malo, nije baš ni ona ni mršava toliko, i ona je bila u bikiniju, baš u bikiniju, ali onaj donji deo, onaj što je kao one tange bile, što se uvlače od dupe, a gore znači gornji deo, i preko toga je imala kao providnu, potpuno providnu neku kao tunikicu, i ona vrti koliko god može i peva neku pesmu ovako najbanalniju da ne možeš da zamisliš, znaš, ne možeš da imaš, a možeš me, i tako dalje, i peva na vašaru. A ispred nje sad skakuće kao pomoćna isto jedna u bikiniju, pazi, bikini, kao da je došla sa plaže. I narod se tamo veseli. Ja sam takve scene vidio, ja mislim da to može da se vidi tebe u kraju ponekad, na primjer na vašaru,
u Rumi, na primjer, kad je vašar, u moje vreme je to moglo da se malo bliže, bila je Mica Troprtaljka sa pesmama Davorike Dajke, ali je kulturnije bila obučena od ove Jeremić, nije se baš skidala golo. I sad je vrlo zanimljivo da je ovaj tip koji je nacrtao karikaturu, skino je original, paz. Original, ja sam mislio da on... To je malo puniju, to mora da se prizna, gledao sam ja taj snimak, ona izgleda na to sniku mnogo mršavije nego što je ovaj... To je zaradi istine, da budemo... Ovaj... Dobro, ali pazi, karikatura ti je to da ti napravi lik sa većim nosom, većim i tako dalje. Ali gledaj sada, znači, ja kažem i u moja vremena, znači, imao si, znaš, da Davorike Dajke, guram, ali neće da uđe, uteraj, kola u garažu i tako dalje, i uglavnom imao si tih na Ibarskoj magistrali tih pevaljki, e sad smo napredovali jedino da je došlo do napredovanja u toj Golotinji, pazi, u Golotinji, i ovdje, pazi, sad kad gledaš ovu Jeremić, sljedeći korak je samo nudizam, nema sad šta još, jedino da krenu da sada ona gola kao nudiskinja peva pesme, nema šta drugo, ili, na primjer, da iznad toga bude da ona peva, a da u isto vreme, kako bi ti rekao, bude i neki seksualni čin tamo napravljen kao u porno filmu, pa ona da peva. To bi bila, na primjer, neki sljedeći sljedeći korak, ali ipak koja je razlika, i zato ja shvatam tu karikaturu, to što ona tako peva, što je iskoristila priliku pa je otišla među ove džibere da uzme lovu, ne treba joj ni zameriti, bazi, ako je sad cik samo pare uzeti, ona morala i onako nema nekog ne znam šta, ali je vrlo zanimljivo da, znači, ta osoba koji peva u bikiniju u kafanama, da je ona ta koja intervjuiše predsjednik. To je osoba koja intervjuiše premijerku, kod njih dođu u gost. E to, pazi, ipak nema na ovom trulom zapadu, koliko god je propao, da tako, taki tipovi ko što je ova, to što je ona, to što radi, nek radi, hvala Bogu, ali da je to sad neko koja, ona sada, znaš, provaljuje neke misli tamo pa se to citira i nije ona bitna, pazi, uopšte nije bitna, nego je bitno gdje smo mi došli. Da nije bitno, da ti kažem, bitan je svako ko probije određenu barijeru, znaš, nemoj da zaboraviš, mi smo pre dve nedelje imali ono svirepo ubistvo one nesretne žene u Bosni, gdje je onaj ludak to snimao jednostavno na direktnom prenosu. I što je najgore, ti imaš ljudi koji su navijali za njega, znaš, koji su uopšte to sve gledali, niko nije zvao policiju, ali su navijali tamo, ne znam, udrije, radi ovo, radi ono. Mi, ja to već koji put spominjem i to je, mi živimo u virtualnim vremenima, prosto to je sad tako, nekada si ti neko predanje, sećaš se, ako si zapamtio deda ti je pričao ono što kaže, što nam je, čekaj, ova zmaj, stavio deda unuka, stavio na krilo, pa mu pripovedao što je negde bio. Pa si imao... Đura Jakšić, ovaj. Molim? Đura Jakšić. Nije Đura, to ti je bio, to je zmajšta priča, bre. Dobro, ajde. Znaš, imao si uspuno predanje, ali tako? S kolena na koleno, tako se. Međutim, danas ono što više, ono što se ne vidi, smatra se da ne postoji. Zato imamo sve više i više, granice se pomeraju. Mi smo već imali, neko je to najavio, da dolazi posle porođaja, imali smo ono nesretnu, šta god to bila, ona, mislim se zove Kunić ili tako nekako je, ona je onom realitiju što se porađala. I to je bilo ubistvo, sad smo dobili ubistvo, znači bukvalno je sve sad. Sad je sve, da tako kažem, prikazano, sve se događalo, sad da vidimo šta će dalje da bude. Jedan od predvodnika, perjanica svega toga je ta gospođa Jeremić koja, ja sam gledao intervju, ne znam da li si gledao to je na onom Informeru kod onog... Vukićević, kako se gleda? Da, Vukićević, ja i...
Ona ovako deluje, kako da kažem, moram da priznam da deluje mnogo, mnogo inteligentnije mi deluje tamo nego što deluje, nego što mi deluje kad ona to radi i vodi. Znači, samo da ona jeste projekat, znači mi svi to znamo, znači ona to zaista pravi šou od cijele te priče, negde izvrgava ruglu, ali jednostavno ona je sama deo toga, znači daleko od toga da je ona iznad toga, nego prosto je deo svega toga i to je u tom nekom kontekstu, ali vidi, danas sam video, izbačena je slika da naše ministarke tetka Dane Grujičić, koje su isto tako u kostimu pitala pre 30 godina, znaš. Tako da ima nade za Jovanu, eto, nikad se ne zna, možda je ona doktorira, možda je ona postane ministarka. Ona se zapravo nada će biti ambasadorka, tako da... A kako si ti, izvini, ajte pitam, ali kako si ti to, mene to iznenadilo, na primer, šta se sve dešava. Znači, imaš ta dva lista koja su, ajde ako ćemo tačno, vrlo slična Nova S i Danas, znači ajde kao pol su neki opozicioni i govore protiv Vučića. I onda jedan od ta dva lista, znači Nova S je odbio da napravi tu, da objavi tu karikaturu o kojoj smo sad pričali, međutim sledećeg dana, pazi, Bog to tako ugađa, znači njihov bratski list ili sestrinski je objavio onu drugu karikaturu, ne znam da si ti video, gde je Karleuša, a tu je Vučić koji je sisa dojke. I po meni, pravo da ti kažem, ta druga karikatura, znači baš ovako, znači da ja opišem ko nije video, Karleuša je onako sa golim dojkama koji je Vučić, kako bi ti rekao, sisa. I po meni je ta, ako gledamo, a pazi, kažem ti, zanimljivo da su te dve karikature išli za dva dana, jedna za drugom. Samo što ova prva nije objavljena, a ova druga jeste. Moram ti prekinem, sad dok to pričaš, ja sam video deo spota ovog novog Jelene Karleuše i video sam te njene tekstove i tako, to je, reci mi jednu stvar, šta ti misliš, je li ona satanist, je li ona samo, jer ovaj spot i ono je definitivno, to je apsolutno satanistička priča. Sve vreme se priča o koji tu su, znači svih ti koliko, 10, 12 pesama, priča se o, prosto se priča o, otvoreno se priča o seksu, o veličini organa, šta treba da se radi i tako dalje. Da li je ona i onda na tom spotu ima, znači one kuštorove oči, ona je, ona se po tebi satanistne. Jer ja sad razmišljam dok to pričaš, razmišljam da li ona uopšte ima mentalni kapacitet da bude satanistna. To me samo zanima, šta je tvoje mišljenje po tom pitanju? Znaš šta, ja sam radio, kažem ti, 10 godina na radio stanici Glas Ravne Gore, znači i tu smo forsirali narodne pesme, kako bi ti rekao. I tu je bila i Lepa Lukić i Ceca i Čuva Momce i te stvari. I između ostalog, znači, jedino što nismo mi objavljivali, mi nismo puštali samo, eto, taka je bila politika, da pevaju, na primer, ne znam, Fahreta Jahić, jel tako, Lepa Brena ili Šaban Šarulić, jel taka je bila politika da ne mogu oni koji nisu pravoslavni, ali ovi ostali su mogli. I ja se sećam, pazi, da je neko meni tražio neku želju da... da mu pustimo nešto, ne znam, bilo neki dečji rođendan, šta je bilo, a ovaj rekao tamo kao pusti neku pesmu od, pazi to, uzimamo pare, razumeš, za to, pusti neku pesmu ove Jelene, ove Karleuše. I sad, pazi, ja sada u tom momentu, a i sad nije druga situacija, ja ni jednu njenu pesmu nisam znao. Pazi, ni jednu jedinu. Pazi, ajde, nisam ja neki poznavalac narodne muzike, ali na primjer od ovih ostalih, ne znam, od Cece ili od Lepe Lukić ili ne znam koje, znao bit bar pa dve, tri pesme da ti ne brojim ovde, od ove nisam znao ni jednu. I onda sam imao neku spikirku tamo iz Bosne našu, koja je ovako čak više tu muziku od mene pratila
Ja pitam, je li, kaže, jel imaš ti ovo, ja kažem njoj, znaš ti neku pesmu od ove Jelene Karleuše, kaže, pa stani, ne mogu da se setim ni jedne. I onda je stvarno Jelena Karleuša jedan fenomen, da je poznata pevačica, diva, pazi, kao diva, ovaj nastupa tamo, pojavljuje se, a u stvari, pazi, evo kako idemo, primjer mene i ove moje spikerke, ja verujem da ima dobar broj ljudi koji ni jedan hit ne zna, ne zna uopšte ni jedan. I onda sam ja otišao na YouTube da bi je našao svoju pesmu da pustim ovom tipu, i upišem Jovana, ovaj, Jelena Karleuša, i onda imaš ono view count, znači koliko ima ovaj, ovih koji pogledaju taj spot, i ja sad stavim tu da vidim koje je najpopularniji, pazi, ovaj, najpopularniji, da stavim to, jel ne, znaš, ne razumem se. I njoj je tad bio najpopularniji spot neki, ne, sa nekim, čini mi se, reperima srpskim, ja mislim da se zvalo Krimi boj ili tako nešto, a njemu nema ništa, znaš. I onda mora se priznati da mora, da je ona ili neki projekat ili jako sposobna ovaj, osoba da bude, kako bi ti rekao, poprilično popularna. Vidiš, ona uzima vrlo lepe pare, ja znam kad ono kao za novu godinu ovaj, gde ide, ona peva u nekim hotelima, ne znam kojim velikim, i uzme lovu, znači, a da praktično nijedan hit nije napravio. Nijedna se pesma ne zna. I to jeste da nijedan fenomen. Znači neko koji nikad ništa nije snimio, a popularni je lik. Opet kod nje je zanimljivo, ja sam zaboravio koji je od ovih naših intelektualaca ovaj pričao, kod nje je zanimljivo, ako nju uporediš, kako bi ti rekao, sa njenim koleginicama, Dara Bubamara ili ne znam koji su sad, izvini, ja ih i ne znam, ove one, ona je iz porodice beogradskih intelektualaca. Ma daj, intelektualac, ma nema me zezaš, bre, onaj ko vrđavi. Ko je tamo čak bio od ovih poznatih, da kažem... Ko je, bre, kakvi intelektualac, majka je voditeljka, otac Pandur, je vi, to... Ne, majka je bila na dobro radine, majka u radio televiziji Beograd, bre, kad pogledaš ove druge, to su sve od ovaca, razumeš? Ma ne, a ovi su te ne uzgajali samo antilope, ajde, ne se se. Pa dobro, ja ti kažem da je ona zanimljivi projekat, da neko koji sa pevanjem nema pojma, pazi, apsolutno, da nema tu nikakvog talenta, ali, znaš, ona je valjda išla ja na tu seksualnu ovaj komponentu ovaj, i to uspešno. Valjda je ovaj tip malo koji voli naš narod. Ono znači što jača, što veća, ovaj, kao slično lepoj Breni, znaš što narod voli, i napravila je tu ovaj... A dobro, nemoj da mi izvrdavaš, bre, lepo te pitam, da li je satanista ili je prosto glumi satanista? Ne, šta ti kažem, dragi, ovaj, to je sad neka tema koju treba da idemo ovaj, ozbiljno. Ja mislim da ovaj, nije ona neka satanista, ja mislim da je ona samo jedna, ovaj, to vidimo sad skoro svuda, a da li je to satanizam ili neko ko je spreman, da, ovaj, koje nema nikakvih moralnih normi da bi došlo do para. Apsolutno nikakvih. Jer sada kad ti gledaš osnove ovaj satanizma koje je postavio Aleister Crowley, tamo je između ostalog da osnova satanizma da radiš sve što ti se svidi, ovaj, a ne ovaj da se obaziraš na neke norme. Znači sve što tebi vidi, što ti se svidi, to radi. Razumeš? I druga stvar, kad su pare pitanju, znači sve je dozvoljeno. I ona to radi. I ona to radi. Znači šta je, kako bi rekao, znači satanisti misle sada, ako ti ideš sada gradom, ovaj, a satanista ti se, a pripišalo ti se, kako bi ti rekao, onda ti uzmeš pa ga zalomiš na sred ulici, tamo gde sav narod prolazi, i ne obaziraš se na neke norme
ovaj... A to samo znači da je stoka nevaspitana, nekakve veze, sad ta nešto piše po ulici, nema me zezaš i ti... Ja nije pažem da pišem, neki primjer da znači satanista nema nikakvih, kako bih rekao, ograda. A dobro, ja tebe pitam, znači ti misliš po toj definiciji da ona bude se tada, da ona bez obzira što to radi, najvjerojatnije zbog love, što je izvesno, ali recimo, gledaj, Madonna, da ona je satanista, to nije, znaš, to nema problema, ti vidiš prema koreografiji sve movi. Ja kažem, ja sam gledao sad ovaj spot, plus vidiš da su to, sami ti tekstovi su potpuno opcijni, i znaš ono, prosto ti sad već, ajde negde, eto znam jednu pesmu, ne zahvaljujući njoj, nego zašto je obrađena onako u mnogo dobrom ovaj, ritmu, i pojavljuje se u jednom našem filmu, pa mi to bilo zanimljivo, pa sam onda malo šnjurao po internetu, pa sam našao tu obradu, to je Insomnija. Znači negde još uvek je to ono, znaš, kako da kažem, relativno prikriveno, bar, ali ovo je otvoreno bre, to ću toliko santimetara, toliko puta sa te i te strane, znaš, nekako je to sad već prešlo, znaš, ne znam, svaku granicu, drugo ona se pojavljuje onako vrlo, vrlo je zanimljivo, razumeš, ono je po meni čist satanizam, ono ne može niko da me ubedi da je neka umetnička fora, ne znam, ovo, ono, znaš, umetničku formu, recimo, imala konstrakte, ono stvarno možeš nazvati umetnošću na granici vrlo sumnjivog ovog ili onog, znači, dosta ezoterijskih scena je bilo tamo, ali ništa nije bilo, kako da kažem, ovaj, ništa nije bilo neukusno, to je bilo lepo za videti, jednostavno, ali ovo je, bre, dno dna, ovo je otvoreno, čisto vidiš. Bre. Pa stani, da, znači, da je proružnela, znaš, obično kad se uđe u te vode, obavezno se ta neka fizionomija dobija pomalo animalni izgled, znaš. Zato te pitam, jel ona ima sposobnosti da bude, mada si mi dao negde odgovor, pošto kažeš radi šta hoće, znači verovatno jeste. Pa, znaš šta, nemoj ti sada, ja, na primjer, se ustručavam nekada dajem tako neke ocene, na primjer, o Karleuši i tako dalje, zato što sam shvatio, znaš, da će ljudi, kao što sam ja, kad sam bio mlad, pa uoti nešto, Čale da mi Kenja da nešto ne valja ovako, da to nije dobro i tako dalje, onda sam njega smatrao, znači da je čovjek krovopo, da je 300 godina iza i da je iza vremena. I sad ja sad to vidim kod sebe. Ja sad vidim nešto što ja smatram da je nakaradno, evo ti baš nastup gospođice Jeremić na tom vašaru, ja to smatram, ako nešto nazivamo satanizmom, da je to mnogo bliže satanizmu nego Jelena Karleuša, jer tu imaš, kako bi rekao, otvorena pornografija, apsolutno otvorena pornografija, i ako ti otvoreno, pazi ti da imaš sada, shvatiti mene, ja nisam protiv tih porno filmova, što kaže. Gde ima u nastupu Jovane Jeremić, kako god daje, gde ima pornografija, ne da me zezaš. Dobro, pogledaj kako se obukla, daj, nemoj breda. Tako je što je to ministarka Dana kad je bila mlada. Ima sliku Dane Grujičić od pre 30 godina koja je potpuno isti, samo žuti taj kupač ima. I apsolutno isti taj trakice te, razumeš, što pokriva onako 3 cm dole i malo gore, kako se zove, oreole, i to je to. Mislim, potpuno isti kostim, ne preteruješ, nije to pornografija, ona nema eksplicitne scene, znaš što je pornografija, mora biti eksplicitno, to već imaš kod ove, vidiš, kod ove već imaš, u pesmi gde ona objašnjava šta i kako hoće, to je recimo pornografija, ova je samo, to ti je, kako da kažem, ono, nije, vidi se da nema šlifa, da to nije načitano, to je suština. Daleko, ajde da završim ovo s njim, ovu priču. Ja sam baš nekom pričao šta je zanimljivo, to je sad neka tema ovako po meni jako zanimljiva. Znači, ja sam živio u Melbourneu, ajde sa New Yorkom i sa Vancouverom, ajde do potrebe, ne znam koliko je to srpski pravilno, multietnički grad na svetu. Pazi, najmultietnički grad na svetu, ne možeš da zamisliš, nema te nacije koje nema, i meni je ovako vrlo običajno, sam živao u nekim apartmanima i meni je gotovo redovno bilo, na primjer, da uđem u lift i uđemo ja, Kinez, Indus i Crnac, na primjer. To vrlo odnosno, kao da... Početak nekog vidite, ali Srbin zajevo na kraju. Pa dobro, pazi, mi uvek na kraju tu zajebamo, tu nema
nikakvih problema. I sad, šta je zanimljivo? U tom celom Melbourneu, kao i u Beogradu, kao i u Moskvi i kao i u Lisabonu, kako bi ti rekao, kad izađeš, ljudi su isto obučeni. Pazi, sada ne bi sad ti primetio da uđeš u sve te gradove, evo bio sam u Cirihu, u Evropi, ko da si u Beogradu. Znači, evo na ovu vrućinu svi imaju šorceve i gore Adidas majicu i dole imaš patike Nike i ideš i tako je, su svi obučeni, ovi malo poslovni ljudi, ona odela i tako dalje. I sad u tom uzavralom petomilionskom Melbourneu svi su tako obučeni, osim, pazi, dve vrste ljudi, jedno su Jevreji, a drugo su ovi Indusi. Znači, ovi Jevreji, njih čak zovemo pingvini, razumeš, oni neko to svoje smešno odelo, kao sada, na primjer, da naš seljak ovde dođe sa šajkačom i u narodnom nošnji i ide po gradu. I oni tako idu, pazi ti Jevreji, idu i uopšte da izmeniš ne bavaju ove ostale kako to rade. I isto tako ovi Indusi. Znači, oni imaju one svoje sandale, neke imaju one toge, neke ide on po centru grada, njega ne zanima što su ovi drugi drugačije oblače. I onda je meni neko, bila je teorija zašto su oni takvi, pazi, i onda je čuvena teorija zato što su primitivni. Znaš, primitivni su jedni i drugi primitivci koji sad ne znaju da ti trebaš da obučeš, razumeš, ribok majicu i patike neke, nego eto, zaostali ljudi pa su tako zaostali dosta. Ali šta je sad zanimljivo, ti zaostali, pazi, njih odlično znam, zato što sam živao s jednima i s drugima. Prvo, oni su, kad su u istoriji, daleko, daleko te civilizacije od ovih koji nose Nike, daleko stariji od njih i spadaju među, ajde da ne kažem najstarije, ali među najstarije civilizacije po svojoj istoriji, i oni ne smatraju da oni sad treba se prilagađavaju ovim Amerikancima koji su pre 200 godina napravili farmerke pa to da nose, jer oni nešto imaju. Ali opet zanimljivo, da ti Jevreji, pošto su moja deca išla, nemoj, ne daj Bože da me napadne, da ja nešto hvalim Jevreje, ali moja su deca išla u te jevrejske škole, polu jevrejske, polu hrišćanske, zato što smo bili u tom kraju grada. I vrlo je zanimljivo, na primjer, da ti nećeš kod ovih jevrejske dece, pazi, ja sam ih dosta znao iz srednje škole, išli sa mojom decom u srednju školu. I onda dolaze kod mene tu na ručak, ovi idu kod njih, druže se, igraju fudbal zajedno s tim jevrejčićima i devojkama i dečacima. I vrlo je zanimljivo da kod njih ne možeš da vidiš ni jednog da ima onaj piercing, kako se zove, niko od njih. Ne daj Bože da ima tetovažu, ne daj Bože da ima neko oblačenje sada, klinka da je obukla neki šorc pa isekla da se vidi deo dupeta ili ovo ono. Znači, ovi Jevreji koji tu svoju decu vrlo, vrlo ostro drži, ja ne znam, možda će i oni da puknu za koju godinu tamo u Tel Avivu ili i oni da počnu da igraju ko Jelena i u kostimu, ali je zanimljivo da oni koji imaju toliku tradiciju ozbiljno, da to i drže, da to i drže. I onda, ne znam, znaš šta, to gledam u svetu, da su oni jedni od retkih koji ne posustaju, a da ovo sve otišlo totalno, a mi sa ovima naravno zajednički, svi sa njima zajedno idemo. Ali ajde, znaš, ovo mene iznenađuje da ti kao mlađi čovjek od mene, da si ti ovako malo zastranio u tom konzervatizmu i ti me iznenađuješ da nekad nemaš tako naprednija gledanja šta sve može i kako može. A ja ne smem mnogo o tome da pričam, da me ljudi ne proglase, ono, znaš, za matorog tipa koji je prolupo pa mu sve smeta, ali tako mi to izgleda, kako bi ti rekao. Ja sam, pazi, čak ja to ne primećujem, jer ne izlazi mnogo negde, međutim, kad me dođe ova deca iz inostranstva, onda izađem s njima malo, što bi se reklo, u život, pa onda u tom životu stvarno vidiš šta ovde imamo i šta se događa. E sad, ajde, ti možeš da mi kažeš, ajde, da ja tu Kenjam, ali evo, u mojoj ulici, u Njegoševoj ulici, ima jedan, sad ih ima koliko hoćeš, ali ima jedan katić koji je poznat po onoj nagili, kako se zove, ono što duvaju
jeste. I sada baš je onako poznat po tome i ja prolazim sada sa sinom pre neko veče i sada u ono udarno veče, na primjer petak veče, ima ih jedno dvadesetak i na onako po troje, četvoro duvaju oni na gilu, od njih 20, pa bar 16 je devojaka koji to duva. Bar 16 je devojaka koji sedi i to duva. A kad sam ja bio mali, pazi, ti si tad mogao, kad sam, to je bilo pre, ajde, 50 godina, ti si mogao da uzmeš knjigu Bon Ton, da kupiš knjigu Bon Ton, da pročitaš onako, ima tu, ti obično mi znamo šta nije, ali zanimljivo da ima nekih fazona u tom Bon Tonu, kad otvaraš vrata, kad ne otvaraš, ulazak u lift, tako i te stvari. Nije to loše, ja u to vreme uzao, pročitam knjigu, ko volim, ajde da znam to, da ne ispadnem negdje seljak. Pa ti stigao do pete strane, jel? Molim? Priznaj, do koje si strane stigao? Pa dobro, nisam mnogo ni naučio, ali pazi, tada je jedno pravila bilo. U pravila bila, i to tamo piše, kaže, ovo je pravilo, kaže, u gotovo svim evropskim zemljama, osim u Francuskoj, pazi, da žena ne sme da puši na ulici. To se smatra za ružno, kako bi ti rekao, za nemoralno da žena puši na ulici. Što nije lepo, jel tako, da postojiš, to je ipak diskriminacija, što sad možemo karati, ne može žena, slažim se. Ali to je pravilo pre 50 godina postojalo. Postojalo je. E sada imaš ti da devojke koji žive tamo, koji su pušile te na gilu, to su bre devojke od 20 godina mlade, sede njih tri, zapalile onu na gilu i duvaj na velikoj. Ja sad da mi neko sa strane kaže, bajde bre, ti si zaostao čovjek, bre, gde si živeo u toj Australiji, bre, tamo su svi zaostali koji ti, kakve veze ima, što da devojke ne puše tu na gilu, šta kenjaš i tako dalje, ja bih rekao, u redu, ajde, jesam ja malo prolupo i tako dalje. Ipak kažem ti, ovaj svet se, nevjerojatno, meni nagore i ja ozbiljno, pazi, zastranjujem ko moj prijatelj Nikodim koji sada vidi tu neke znake, ono, znaš, neke opšte katastrofe koje će da naiđe, a znaci se pokazuju po ovako nekim sitnim detaljima koje možeš da vidiš okolo, a koji pokazuju kao vrh ledenog brega koliko više najosnovnijih moralnih tih obzira nema. Ali nas lično Srbe je uništilo to što nam je pukla Srpska pravoslavna crkva, pukla ko zvečka, razumeš? I kad vidiš šta se dešava i da nam je ovaj Porfirije podmetnut jeretik kao patrijarh i kad vidiš šta rade i luduju ove njegove vladike, kaže sad imaš vic kao poskupit će krštenja zato što je Audi novi izašao, pa je veća cena. Eto, dok smo stigli. I sada, ti razumeš, ti sad si imao taj slučaj i koji čak nije ni reagovao patrijarh, da su one dve monahinje iz Gornjeg Milanovca se napile, imaš onaj snimak, da su se napile, mi smo pričali o tome, i na proslavi rođendana na kome piše HPPU Birgdau, pazi, i svetli, da su zajedno sa pevačem pijane pevale pesmu Koktel ljubavi, a tekst je o tome, ako nisi znao, to je čuvena pesma nekog Baje, gde on je sa devojkom u kafani, pa je video neku drugu devojku, pa je zovu da u trojku naprave malo zabavu. Pa se zove Koktel ljubavi. I sad on sedi sa ovom i kaže ovoj, ajde, ajmo zajedno, bit će nam lepo u trojku, to je Koktel ljubavi. I sad dve monahinje iz manastira tamo, iz Ovčarsko-Kabrovske klisure, pevaju, znaju tekst od početka do kraja, ruke podignute, Koktel ljubavi, rka i koka je. I posle toga, pazi, posle toga je zanimljivo da je na Pinku, ajde Pink, da je bio neki njihov, Bože me oprosti, da se prekrstiš, pazi, čovek koji sebe predstavlja kao verskog analitičara, i rekao je da to stižu nova vremena i da je to u redu i da to nalod vodi, pa zašto, kaže, i te monahinje, pa mogu i one da se opuste, i one su živa bića, ili što bi rekao onaj u onoj pesmi tvojoj sremskoj,
pa i pop je živo biće i gleda porniće, znaš. I onda ako smo mi stigli do toga da je u redu da monahinja se napije ko svinja i da peva pesmu Koktel ljubavi, pa šta onda da očekuješ od ovih drugih? Kad oni na vrhu, pazi, koji treba da nam daju primer, bar ti monasi, bar ti ovaj, sveštenici, da oni vuku to i da nas zadržavaju, da čuvamo tradiciju neku i da čuvamo neke moralne norme, ako su oni ovaj to napustili, onda šta da očekujemo od nas? Ništa. Dobro, ali znaš šta, ti zaboravio još jednu stvar, to je da ti znaš da ja često bio si sa mnom nekim od tih intervjua i putovanja i ovaj, često se postavlja pitanje elite, znaš, danas svako bi želeo da bude deo elite. A evo ima jedno pitanje, to ćemo odmah da sledeće načnemo, Englezi su napravili listu srpske elite. Postavlja se pitanje elite, znaš, i postoje određene grupe koje sebe smatraju za elitom, znaš, i onda je nekim razgovorima, kada me jedan od pripadnika tih grupa, malo obrazovanijih i tako, kaže, da li smo mi elita, eto, pod nekoj definiciji, pa rekao, znaš, elita je odraz situacije u jednom društvu i ona čini jedno društvo. Ako je društvo tako, znaš, i onda sama elita ti je takva. Jer oni su izabrani, kako da kažem, deo te elite tog društva. Tako je i monahinja, jednostavno, nemoj da zaboraviš, znaš, nemoj biti prestrog. Ti računaj da smo mi u prošlom veku imali dva velika duhovnika, imali smo Avu Justina, imali smo vladiku Nikolaja Velimirovića, naravno oni su proglašeni za svetitelje jedan i drugi, ali eto, pazi, za 100 godina ti si uspio da imaš dva velika duhovnika. Tako da, znaš, ako gledamo taj tvoj primer, to što ti kažeš, trebalo bi da ih bude, da smo onda bili bolji, trebalo ih je biti više. Međutim, nije to, bilo je dva. Znaš, jednostavno nisu te monahinje krive, jer prosto one žive sa tim narodom, razumeš, i oni nekako vremenom se uklapaju u celu tu priču i oblikuju se, znaš, teško ćeš ti oblikovati narod koji ti ne ide, što ti kažeš u crkvu, koji jednostavno zaboravlja da žive nekim hrišćanskim životom, teško ćeš ti sad da utičeš na njega, razumeš, ovaj, ako se on potpuno strani od toga, onda možeš samo ti vremenom da se uklapaš u to, ne može obratno, to je prosto tako, jednostavno, tako da, kakva nam je elita, elita nam je primerena vremenu i društvu u kome živimo, onda ne znam, sve ostalo je očekivano, znaš, jer ti sad pogledaš, na primjer, evo pričali smo o toj knjizi koju su ovo Englezi izdali, to je Successful People in Serbia, uspešni ljudi u Srbiji, to je Oxford Press izdao, oni izdaju svake godine ili već kako ide to periodično tamo nekog kraja 19. veka. I pazi, tu ima jako zanimljivih ljudi, razumeš, to ja bih preporučio da sad ne nabrajamo, ja bih preporučio našim slušalcima, imaju na internetu, mogu da nađu ko su sve članovi, pa su onda komentatori, vidim da je to politika objavila, on je bio prosto začuđen, eto, kao, bože moj, nema nekih pesnika, ali tu su zato, ne znam, Divac, Đorđević, Đoković i tako dalje. Recimo, ono što je mene začudilo, to je da od glumaca nije uvršten naš najbolji trenutno glumac Aleksandar Berček i najstariji, te starije generacije, a gomila nekih nebitnih likova. Ali prosto to je elita kako je vidi i kako je zapad vidi. I onda imaš zanimljive imena i među rediteljima i među naučnicima. Eto, tu je gore spomenuta doktorka Dana koja je slikala su istom takvom studiju kao Jovana. Razumeš? Tako da, to nam je elita, eto, objektivno to je elita, čim je to što zapad vidi tako, to je ono što ti je elita i onda ne znam, znaš zašto tebe čudi bilo šta drugo, prosto, znaš, danas ti, eto, spomenjali smo, znači, ti danas, kad si zadnji put na televiziji pogledao neki obrazovni program, nema ga više, evo, da budemo najbanalni, samo obrazovni program, te danas televizije i ove alternativne i svi se baziramo na nekim talk showima, na ne znam, ono, tim nekim pričama, to je ono što produkcija radi, nekim jeftinim i kupljenim, pazi, ti sad serije
nekad smo imali dobre, zanimljive, imali smo dobre pisce. Ovo, ne kažem, našao bi se, probao bi se i sada ponekad da bude dobar. Ovo, ali ti sad imaš situaciju da jednostavno naši producenti kupe licencu neke američke serije ili ne znam, holandske ili francuske i samo promene imena i to ovde se snima. Nema veze što je cijela ta priča neprimerena, da tako kažem, vremenu, našem i prostoru, a to je tako, znaš, mi smo to usvojili, mi smo usvojili tu matricu, da eto, danas ispada su žene kod nas ono potpuno izrabljene i ne znam, ludilo, ovaj, mislim, nevjerovatna stvar. Znaš, što nije tačno, mislim, uvijek je bilo, naravno, idiota koji su mučili slavije od sebe, ali to nije bilo, kako da kažem, nije bilo ponašanje, opšte prihvaćeno ponašanje u ovom društvu, a mi sad pričamo o tom. A mi smo narod koji prekidamo gimnaziju, Evropa je dobila pre manje zbogu. Znaš, mislim, mi poštujemo ženu, bogomajku, isto kao i njenog sina. Tako da, ne znam, ja prosto, eto, to što ti kažeš, sve je u suštini iste priča o nekom devijantnom sistemu, ali ovaj, tako je nekako vreme i mene to ne čudi, ja prosto ne čudim. Jer negde duboko u sebi verujem da ćemo mi prisustovati da danas, sutra, iako je to po kanonima naša crkva je zabranjeno, ali najverovatnije da će jednog dana doći da neko će odlučiti da mogu i žene da budu sveštenici. Da, mislim, to je nešto čemu mi idemo i težimo kako stoje stvari. Znaš, ja znam će se javiti sad ovi koji ne razumeju ovu priču da nešto pameti u onim komentarima, ali prosto to je tako. Znaš, to je prosto tako, to je kada mi evo, gase se ovi protesti tako, koji su krenuli posle onih nesitnih događaja koji se desili u maju, ali eto, šta smo mi pričali u prvoj emisiji? Postavljene su na pogrešnim nogama, pogrešni ciljevi, pogrešna priča. I znaš, mislim, ti jednostavno vidiš da to je tako i to, znaš, i onda su nas napadali, vi ste protiv ovoga, vi ste protiv ovoga, pa ne, jednostavno to je realnost, jer mi stalno zaboravljamo upravo to što sad sve vreme u ovoj emisiji pričamo, zaboravljamo te neke patrijarhalne vrednosti, te neke porodične vrednosti, sve vreme se to zaboravlja. Znači, nije, kako se zove, da se ne vraćam više, nije taj, sad postoji priča da li će tom klincu biti omogućena nekakva škola, bože moj, moraju njegova prava se poštuju, ne znam ovo ono. Ili to je nenormalno, mi sad pričamo, došli smo do kategorije da se poštuju prava serijskog ubice. Ali zato ćeš, ne znam, isterati neku babu, dedu, neku samohranu majku, ćeš ti zbog nekog duga od struje od 15-20 hiljada isterati iz kuće. Znači, imaš situaciju da nama, to vjerojatno i naš slušalac i primećuje, ja znam, omjera ljudi mi se žali da im se ponovo naplaćuju neki stari račun, infostan, uvaljaju ljude u dugove, razumeš, ti nemaš način da se odbraniš. Pazi, o tome se ne priča. O tome se nešto krije. Šta ćemo s onim ljudima kojima se oduzimaju stanove u kojima se isto tako ne priča? Jednostavno, stari, onemoćali ili ove, ljudi koji su sami, nemaju nikoga, dolaze likovi, seljavaju ih, ubacuju ih u nekakve domove protiv njihovim željama i uzimaju njihove stanove, samo su dobre lokacije. O tome se ne priča. Znaš, ali zato mi branimo i drvimo ovde da li je, ne znam, kako se ko obukao, šta je bilo, mi se sada bavimo, evo što ti kažeš, cijela zemlja, ja gledam, baš malo sam predstavio emisije, svi pričaju o tome ko stoji za ubistvo Prigožina, šta se desilo ono, pa otpustite, jednostavno, sad postoje razne teorije, ali sad se mi bavimo time, šta mi možemo tu da promenimo, ništa. Opet za sve to vreme vidimo da, ne znam, opet se nešto muva dole na Kosovu, opet se nešto mulja, i mi opet se ne bavimo time, bavimo se totalno desetim efirmanim stvarima koje nas nemaju nikakvu, kako da kažem, nemaju nikakvu dejstva. Ja prisustujem što ti kažeš, čestim raspravama ljudi o tome, ne znam, ko je bolji partizan ili četnici. To su nevjerovatne stvari, evo sad će 100 godina drugog svjetskog rata, mi dalje se bavimo, da više niko nije ostao živi s tog vremena, od aktera, nema živi. Mi dalje se bavimo tim. A sve to vreme nam umiru deca, svakodnevno nam umiru deca kao posledica one NATO agresije 90. godina, znači trovanja raznoraznim
teškim metalima, trovanje radioaktivnim materijalima, trovanje raznoraznim prijateljskim, što iz hrane, što iz vazduha, ove što iz vode. I mi dalje, umjesto se bavimo time, mi se dalje bavimo da li je bolji Draža ili Tito i koji ubio više Srba, Draža ili Tito. Potpuno nebitna stvar. I za sve to vreme nam uguravaju vrlo efikasno nas ubacuju u 918. sa pričom o tome da je taj Jugoslavija naš najveći uspeh. Slušam likove koji pričaju da je Jugoslavija bila najveća srpska država, što je nenormalna kategorija, samim tim što se zvala Jugoslavija, nije bila srpska država. Murat nam je došao na Kosovo, a mi se bavimo Dražom i Titom. Neverovatne stvari. I dan danas se mi bavimo time. Znači, tu se vidi koliko smo mi pogubljeni jednostavno u tom kompasu, koliko smo, kako da kažem, mjesto da neko ustane i kaže, čekaj bre, izađe na ulicu i kaže, dosta bre više, kakav nacionalni stadion, kakvi stadioni, kakvi gluposti, kakve mi glupostima ovde pričate. Mi SMS-ovima lečimo, malo, malo pa ti neko pošalje, znaš i sam, znaje naš slušalci, malo, malo pa ti neko pošalje molbu, pomozite ovom detu, pomozite ovom detu. A mi se bavimo potpuno glupavim stvarima. Kad će neko ustati zbog toga? Kad će neko ustati zbog toga i da kaže, čekaj bre, neću više decu lečim SMS-ovima. Čekaj bre, prošli put smo spominjali, neću bre, razumeš, leteće autobuse i ne znam šta, leteće kako se zove automobila, hoću bre kanalizaciju. Kad ćemo to da izađemo da radimo, da rešavamo? Ne, zato što su mi zaluđeni glupostima. Ko je ubio koju pevačicu, ko je, ne znam, silo ovoga, šta se događalo, ko je se skinuo, čija se ona stvar vidi i tako dalje i tako dalje. To nam je zanimljivije. I ti znaš, vodiš ovaj portal, i ja isto se bavim ovim, znači ti ako ne staviš nešto skandalozno, znači da napišeš tamo, ne znam, sada na ovom tvom portalu da napišemo neverovatno pevačica se skinula gola, imao bi 5000 pregleda. Ali kada napišeš, kada se na inatu okoči dobar, kvalitetan tekst iz oblasti ekonomije, iz istorije i tako dalje, to niko ne gleda. Prošli put su spomenuli, bila je Vankovačka bitka. Znaš koliko je pregleda bilo? 30 ljudi je otišao da klikne na tu temu. Vankovačka, bojna je Vankovca. Vrlo značajna bitka. Nas to ne zanima, nas to ne interesuje. Ali ako napišeš, ne znam, ovo se desilo u onoj seriji, ne 30, nego 30.000 ljudi će to da gleda. Mi danas imamo takve idole, to je poenta priče. Nama su svi ti likovi, ja ne znam kako se oni zovu, neću sad da lupetam, iz tih realitija, malo, malo negde mi se pojavi neko, on je neka zvezda. Kakva zvezda bre, ko si ti? Onda saznam da je, ne znam, učesnik 12. serijala, ne znam, Parova, Zadruge, čega već. Pazi ti to. Pazi ti čime ti osvaja, znači, imamo ono klinica koje je pre neki dan osvojio svjetsko prvenstvo u matematici, nigde se to nije pojavilo. Nigde. Ali zato smo imali serije natpisa o tome kako sirota Miljana Kulić koja je otišla u Tursku, tamo su je, Bože moj, lekari iskasili zato što, ne znam, posle 20. koje operacije, dodavanje usana, sisača, šta je već dodavalo na sebi. I to nam je u životu jako bitno. A to dete koje će sutra da nam ode negde na neki MIT nikad se više neće vratiti, a prvak svete, čovječe, mesto ga primi predsednik, da mu napravimo doček na onom balkonu i tako dalje, niđe veze, niko ne zna, prošlo ispod radara, pa mi takve dece imamo koliko hoćeš. I mi to stalno bogatelišemo. I sad se ti trudiš što tebi neke monahinje popile su malo i pevaju ne znam koliko te ljubavi. Koga briga? Koga briga kad je njihov vladika najverovatnije već sad na oltare? Jel imamo internet popove? Imamo internet popove, bre, slušam popa bre koji je istrivao đavola. Pravo samo popa koji ide istrivao đavola po kućama. Dok gde smo dokle stigli? Bre? Čemu mi pričamo ovdje? Šta se događa bre s nama ljudi? Mislim, razumeš ono, da gledam lopove, pice, secike se koje kakve, krimose, istetovirane, razumeš, ne znam, ono, da ne spominjemo koje svetitelje i ostalo, mislim, znaš, krst nam je postao statusni simbol ili, ne znam, ajde, šestokraka zvezda ili, ne znam, polomesec, nebitno, svugde ima loše na našim prostorima. I u svijetu, ako će nekom biti lakše. Znači, potpuno, ne znam, zato kažem, zašto se čudiš?
Ja ti potpisujem da znači 99,9% ljudi zna, eto, spominjem, čak i ja znam za tu nesretnu guličku, ali niko ne umije da ti kaže jednog modernog, ne znam, ime nekog danas modernog naučnika. Mi imamo naučnike, nismo ni svesni koliko dobri i kvalitetni ljudi imamo u svetu. U svim oblastima. Neće znati niko da ti navede ni jednog jedinog. Čovječe, mi na šangajskoj listi zbog jednog profesora mi napredimo 50. mesta. Zbog jednog jedinog čoveka. A zna kom su mi nivou. Kada nama jedan čovek napusti Beogradski univerzitet, mi padnemo 200 mesta. Sad ove što je, ovaj, kako se zove, što smo se podigli zbog njega za još koliko, 50 mesta, on kad nam ode, mi padamo opet 50 ili 100 mesta. Znači, ako tebi jedan čovek ili dva čoveka drže cijel univerzitet, pa čemu sve to, kakva je to priča? I evo, sledeći put kad se čujemo, valjda će da prevadi, ide nam septembar, jesen, vruća jesen, i mislim da će onda biti, ja očekujem ovu jesen da će biti zanimljiva i da će biti ovaj neki politički previranja, pa da imamo o čemu da pričamo. Pa mi uvijek imamo o čemu da pričamo, kod nas nikad nije dosadno predvržen. Ali posebno, ali danas evo, zanimljivo je da smo ceo razgovor ovaj, imali poduži, a da se politikom nismo bavili, nije to ni loše.